Poi guarda, se metti Iskren Inter, tu sai, lo sai che questo chiama? Cosa chiama? Sì! Nisam tvoja, evo, ja sam se promešao. Ja sam Mile. Dobro, znači, tu su naši gosti Icy, onda Dule sa računarske sekire, Lea Stanković i Supreme Nexus. Ja sam to lepo rekao, da? Supreme Nexus. Ti si ispred cilje. Evo šta, dobro sam rekao, tako? Ne, pa kako je? Kako? Supreme, aaa, nisam znao. Dobro, ništa, evo. Da li želite vi nešto u početku kažete ili odstavno da vas pitamo nešto? Evo ovako, ajde da otvorimo sa ICI. Pozdrav svima, ja sam ICI. Može biti. Sad vidimo šta kaže Supreme. Hvala. Prvo bih vam poželao dobrodošlicu na Balkan Tube Fest. Hvala što ste se skupili u ovom broju, da se sviđa ovde. Da! E, drago mi je. Što se tiče ove teme, ja bih se na ovo svrnuo kroz onako neku stvar u životu. Sad ne znam, dosta vas je možda skoro upisalo srednju školu, neki su možda poslali na fakultet. I sad uvek tako kad upoznajete te nove drugare, nađe se jedan koji tako uvek ima neke nemoguće priče. I sad on priča kako je radi ovo, kako je radi ono, bio tamo, bio ovamo. I ono, svi su oko njega, on je super, ima najbolje priče, najzanimljivije, najcool u društvu, svi se oko njega skupljaju i već posle 3-4 meseca vi skontate da on sve lago je, ali onda se niko više ne druži sa njim. Ne tako je i na YouTube-u, vi možete pričati razne priče, da govorite ovako i onako. Međutim, vremenom jednostavno publika će vas upoznati i skontaće da to što vi radite jednostavno nije istina i vremenom će se udaljiti od vas jer niste biti zanimljivi, tako da vi možete da lažete, da petljate i da govorite neistine i da izmišljate, ali na kraju sve dođe na svoje i bukvalno ljudi uvek više vole da gledaju neko ko je iskren, da slušaju njega šta ima da kaže neko ko voli lako da izmisli neku priču i nešto da ispetlja i da im slaže, tako da bukvalno se te situacije života mogu i preslikati na YouTube-u i što se i dešava, tako ćete vidjeti, tako da, eto, to je od mene za ovo. Hvala vam, nešto lepo. Hvala, hvala, divni ste. Edo. Meni što se razočarao, da li prošle ili pretprošle godine kad su pravili neka teke skupove, pravili su neko okupljanje, ne mogu da sedim šta je tačno bilo, i uglavnom prolazili s ovim delom u Evrope i došli su u Bugarsku, došli su u Rumuniju i išli su, meni prvom kao podneće bombore, posle tebe. Ne, on je prvi probok. A on je prvi probok. Nije mi ništa, ajde. Ajde. Hvala za bombore. Tako da su obišli sve te veće zemlje ovdje po Balkanu, u Srbiju nisu došli, tu sam se baš razočarao njih i ono počeli malo da ih hejtujem, tako da. Ajmo sad svi za njih jedan u Supreme. Idemo dalje. Da, je vrlo bitno, ali nisam lagala. Ja sam na početku bio iskren, u posljednje vreme sam počeo onako puno da lažem. Iskreno sam, eto, i to je iskrenost. Kao korak napred ka iskrenost. To kao onaj paradoks, ono, istina je da laže. Da li sam rekao istinu ili laže? Uglavnom je to laž, ako sam rekao istinu, onda je istina. Vidi se laž, tako da gledam da ne praktikujem tako nešto. Ono, kažem kako jeste, pa šta bude. Dobro, ajde da... Kako ste? Ajde, usri, ti. Francuskinje. SM Boostovac si, to je najveći. Istina bi trebala da bude baš najlakša i najjednostavnija stvar je prva reakcija koju čovjek ima, jel, kao neki odgovor na pitanje, međutim to nije uvijek tako i to ljudi dosta komplikuju, nekako imam osjećaj kao da se ljudi boje istine, da žele da je znaju, da u nekom slučaju više vole da ih lažu nego da stvarno znaju šta se dešava. Tako da i samim autorima to nekako može biti jako teško, koja treba nešto da se kaže, ne mogu da kažem baš onako kako jeste, već moraš ti kažem malo da ulepšaš to, da ukrasiš, da ne povrediš osobu koju tako nešto izgovaraš i koju govoriš, tako da, iako bi istina sama trebala da bude jednostavna i laka i da dolazi kao prirodna reakcija, nije uvijek tako na žalost. Hvala. Subscriberi bitni, tako da treba samo da radite na vašem sadržaju, da bude što bolji i onda će sami, samo će se ostalo doći. Mislim da li jedini pravi savjet, samo budite uporni, znači nemojte odustajati od toga, ništa neće doći preko noći, ništa nama nije došlo preko noći, iako možda izgleda tako,
Znači, mnogo rada, truda, zalaganje i radite na vašim klipovima, nemojte samo raditi na pregledima. Cile! Cile! Slažem se. Ajde još. Pitanje za Supreme Nexusa, da li misliš da zaslužuješ mnogo veću pažnju na YouTube? Iskreno, najiskrenije ne. Mislim da imam tamo naliko pažnje, možda čak i više nego što zaslužujem. Jer taj sadržaj koji ja radim, znači to ne može nikada da bude komercijalno, da to gledaju svi ljudi, ono svakoj kući mame i babe da gledaju moj klip. Ne, naravno, ja pravim to za neku dob koja je između, znači nisu ni oni najmlađi korisnici YouTube-a, nisu ni oni najstariji, tako da u njih ima graničan broj, ja se bavim tim nekim igrama koje zahtevaju male koncentracije, više rada i više učenja, tako da mislim da sam tamo gde treba da budem i od uvijek ću biti tamo gde treba da budem. Hvala ti na pitanje. Nadograđivaš se korak po korak i svi znate kako sad ima kuće. Cile! Ja sam pre samog YouTube-a streamao jedno 3-4 meseca i mislim da mi je to bila sjajna uvertira i uvod nekako u YouTube, jer sam više onako upoznao sam sebe koliko mogu neke svoje granice i šta ja to tačno mogu da pružim publici na YouTube-u, tako da mislim da sam imao kao neki kurs od 4 meseca na priprema za YouTube što se tiče tog streama, tako da to mi puno pomoglo i mislim, shvatio sam da ako sam želiš da imaš YouTube kanal, da ćeš morati pre svega početi da radiš o sebi i sebe da uzdišeš pomoći svoj kanal. Kako ti budeš rastao kao osoba koja vodi taj kanal i kao jednu ličnost na kojoj taj kanal leži, tako će i sam kanal rasti sa tobom. Kako ste odnosima sa stranim YouTuberima, to jest YouTuberima iz Hrvatske, Vlogmasterom i Matrix Bossom? Ajde, pošto kod mene mikrofon, ja ne bih ih smatrao stranim YouTuberima, mislim da su i oni naši YouTuberi, tako da mi smo svi drugari sa njima, iskreno Marka Kosa i Vlogmaster ne poznajemo, super sam sa Vekim, sa Bunny Girl, sa Dukijem, oni su isto tu, super su ekipa, mi smo svi naši YouTuberi, ne smatramo ih stranim. Tebe. Evo sad ću odmah pitan Supreme Nexusa kad već vidim, imam utisak da je on ne preživio. Sedite, da, slobodno sedite. Dakle, ti si, imaš svoj kanal naravno koji je jako posjećen, međutim ti si takođe licer i Fresh Tube kanala, pa me jako interesuje kakav je odnos i Fresh Tube kanala i gaminga. Pa ne znam, iako se meni Fresh Tube nalazi dosta gaminga, mislim da ta moja igra nije toliko popularna. Tako da nas Miloš kad snimi GTA, to je ludnica, svi odlatnju, samo GTA, rokanje, uvištavanje, a ne znam, za LOL. Naprijed sam baš skoro video za World Cup prvenstvo u LOL-u. I onako fin su reakcije, ima ljudi koji to voli, međutim, nema tu još ne znam toliko publike. LOL je malo komplikovaniji, pa nije baš da toliko širu publiku. Svakako da vole. Mislim, da one igre publici na kraj krajeva nije bitno, jeli? O čemu je video bitno da je njih lovinjeni ili tu i to mi je najzadljivije. E, dobro. Evo samo igrati igrice, evo recimo Vojvoda čovek radi. I kako ti uopšte stižeš da igraš igrice kad moraš da ideš na posao prepodne, ono ti imaš taj posao od 9 do 5, što bi rekli? Pa stižem samo vikendom, radnim danima jako teško. Kada se vratim s posla, editujem klip, nešto snimam, uveče malo spavam i to je to, tako svaki dan. Tako da, nažalost, sad sve manje vremena imam igrice i to su moji fanovi publika primetili. To zbog toga što jako malo snimam LOL sad, jer da mi se malo žale i kukaju, ali bit će bolje, ali tako? Biće bolje, idemo. Siguran sam ja da će biti bolje. Doduši imaš Refresh Tube da te natira da snimaš, pošto tu imaš obavezu da snimaš jedan nedelj. Ne tira, ne tira, rušiš Refresh Tube, meni je zadovoljstvo tamo snimati. Stvarno ekipa sa kojom snimam super i Miloš, i Kika, i Marija, i Jana, i Stuber, inače svi smo super tim i stvarno snimamo to zato što volimo, jako nam je super i tamo, tako da. To je postao kao moj drugi kanal, znači volim ga isto kao i svoj prvi, super mi je tamo. E, kad smo već kod toga, tako je, reci ti meni, ti si počeo sa LOL-om, jel tako, to je kao, to je tvoja najmijenija igrica, i rekao si sad u nekom poslednjem klipu kako ga nećeš mnogo više igrati, pa me samo zanima šta se sa tim dešava. Explain yourself. Pa nisam rekao kako ću igrati više, rekao sam kako mi je želja da igram više, ali nekako ne mogu da pronađem vremena, pa sam sad ukolo na nekoj prekretnici, da li se posvetiti skroz LOL-u ili staviti manje LOL-a, izbaciti nešto drugo, ali mislim da mi publika tu najviše možeš pomoći, pa da uradim ono još jedno tane ili tako nešto. Ko je za to da snije više LOL-a? A da snimo manje? Mislim da je jasno, ja ću stvarno
novi boj, mislim da će vam biti super. Samo da pitam nešto, jeste gledali moj premijerni video? Kako vam se svidio? E, super, jako mi je drago, hvala. Evo ovako, moj verni prijatelj, mobilni telefon je rekao da nema više pitanja, ali naravno nećemo se zaustaviti ovde. Sada ću da zamolim naše youtubere da postavljaju pitanje jedni drugim. Nešto prvo što vam padne na pamet. Evo Voja će prvo. Evo ja ću, mi se zovem Miloša da duje, dođi Miloš. Miloše, kad ćeš moći snage i hrabrosti da počneš LOL da igraš, a? Pa ja igram LOL, ali to jest, mali sam level, učim da igram i mislim da ne bih trebao da stanem na crtu boji, šta vi mislite? Da, ne, da igram protiv boje LOL. Okej, okay, dajte mi još malo vremena da naučim da igram, pa se ja javljam boji i onda ćemo da igramo i naravno pobedit ću, jel tako? Jel hoćete taj okršaj? Još jednom ću ponoviti, sve što se izgovori na sceni mora biti istina. Naravno. Tako da, imaju napravili se obećanje, moraju da ga ispune sada. Otlično. Hajde sad da čujem neka pitanja jedni drugim. Vojo, kada pucamo 1-1, kiku ću da daš, već to nije, ne misli, to je sve junija. Nevoj čekam 1-1. A u čemu 1-1? Voli kada? Kada? Slušaj, govu. Nemoj sad ti, ne znam da igraš, nisi igrao, tako si Miloš i pozivao sad za LOL, ja te ću par na kaunter. Ajde, ajde, sad ćemo Milošem pazom, ko hoće kaunter jedne jedne između mene i Proke. šta je to? Šta je ovo, ajde još jednom. Evo, pošto je Proka mene pitao, sad imam i ja za njega jednom. Proko, kad ćeš da obriješ brkove? Ako ga pobedim, Proga prije brkove. Ako ja, ko pobedi, ja prijem brat. Može? A ko je u bratu? A ne, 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 to nije nešto fair. Morate mi to bolje da smislite. Bolje. Pošto ove brkove nije... Koliko dugo si pušto brkove, molim te mi reći. Sad je 3 godine malo više. 3 godine? Pa da obrije brkove 3 godine, pa jesi bolestan? Ja nisam brio bradu jedno 2 nedelje, tata. Vidite, 2 nedelje, 3 godine. Totalno je fair. Nije baš.